Dobro veče. Ja bih volela da mogu da počnem onako kako sam planirala do pre 15 minuta, ali to neće biti moguće. Pre 6 nedelja, negde u ovo vreme, ili baš u ovo vreme, stigla je vest da nas je napustio Veselin Simonović, novinar i glavni urednik Lista Nova. Dakle, prošlo je 6 nedelja i evo, u isto vreme, 6 nedelja kasnije, pre 15 minuta stigla je vest da nas je napustio iznenada i novinar Stojan Trčević, urednik istog Lista Nova. Ja ne znam šta se kaže i, gospode Bože, šta se ovo dešava. I sad sam sigurna da se niko neće naljutiti što ću ono što je tema emisije da vam kažem posle pauze, a sad ću da vam kažem samo toliko da brinete o ljudima koje viđate i da imate u glavi da ih možda stvarno vidite poslednji put. Večeras u emisiji Utisak nedelje Danilo Mandić, sociolog i predavač na Harvardu. Hvala Danilo što ste večeras ovde. Ovo je retka prilika. Zdravko Ponoš. Rekli smo da je dovoljno reći Zdravko Ponoš, pa ćemo posle da pričamo. Osnivač, kako ste rekli, u pokušaju ili osnivač pokreta za sada bez dobrog naslova. Hvala vam što ste ovde večeras. Hvala vam. Nikola Kovačević, pravnik i asistent na Univerzitetu Union u Beogradu. Dobroveče, Nikola, i hvala i vama. I reći ću vam o čemu ćemo razgovarati za nekih 10 minuta posle pauze. I još jednom dobroveče. I večeras pričamo o tome o čemu mi razgovaramo kad se izjašnjavamo o ratu u Ukrajini. Imamo li pojma šta se tamo dešava? Gde su tu ljudi? O čemu pričamo kad se izjašnjavamo na čiju smo strani, da li smo za Putina ili smo za Zelenskog? Gde su tu ljudi? O čemu pričamo kad govorimo da osuđujemo napad na teritorijalni integritet Ukrajine? O čemu govorimo kad govorimo Rusija ovaj rat ne sme da izgubi? O čemu govorimo kad kažemo da su sankcije rešenje? Dakle, gde su tu ljudi? I večeras će nam pomoći ljudi koji umeju da pričaju ljudski i koji znaju nešto o tome izvan tih geopolitičkih rasprava koje su olakšavajuće okolnost kad treba da pokažemo neku ljudskost. Danilo, prvo pitanje je za vas. Dakle, 2 meseca ste proveli u Ukrajini, juče ste stigli i hajde da čujemo preključe. Šta je to vaš prvi utisak koji nama možete da... Uvod vam je odličan. Ne znam, to je, bio sam 2 meseca, mnogo utisaka, teško, nisu mi se još slegli i ne znam, možda bi bilo bolje da razgovaramo za mesec dana, pa ću znati bolje da vam kažem. Teško je u rečima to opisati, jezivo. Eto, u dve reči, pakleno jezivo. Evo, najgore je ovima, naravno, u istoku zemlje, u Donbasu. To stanovništvo je, kad odete u Harkov, u Krematorsk, ono, blizu tog fronta, to stanovništvo u DNR i LNR je u najgorem položaju, jer za njih rat traje od 2014. i traje već 8 godina. I velika je rasprava unutar ukrajinskog društva, kada neko kaže, evo, 100. dan rata, 110. dan rata, i onda to sam više kaže, pa to je vama u Lvivu i Kijevu je 100. dan rata, nama je 8 godina plus 100. dan rata. Tako da ta artiljerija, ta masakri, ta policijska država, taj kavez koji se zove DNR i drugi kavez koji se zove LNR, su zarobili ljude u tim para vrlo kriminalizovanim državama u kojima vlada
jedan onako FSB teror kakav ne iznenađuje ljude koji su malo i ove gledali rusku sferu uticaja i rusku spoljnu politiku. Ti ljudi su onda dočekani na nož i od strane ukrajinske nacionalističke strane spektra koja je sada zajahala i koja je sada osnažena sledećih 10-15 godina. Ekstremna desnica koja se preuveličava naravno kod nas zbog propagandnih razloga postoji i najbolja stvar koja se desila je ruska invazija. U Kijevu se situacija polako stabilizuje. Kada smo došli, prvi put je bilo onako kao u filmu, nema žive duše, jedini smo kola na ulici, nema nikoga, ljudi se plaše da izađu na ulicu. Sada, sem ovo sirene koje svi ignorišu i policijskog časa uveče koji ljudi ne izlaze na ulicu, i sad kao se vraća život u normalu. Sociološki je ovako najupečatljivije, kad bi ja sad malo pokazao snimak ovi što sede, kao vratio se život u normalu, kafići rade, ljudi sede u tim kafićima. Ja sad kad bi vam pokazao snimak tih ljudi, kao svi sede i kao sve deluje normalno, sunčano, a vi vidite po tom, po govoru tela i po to kako se oni ponašaju, vi biste videli da tu nešto nije u redu. Da vam kažem da nije, da vam ne kažem da je rat, da samo kažem pogledajte ovdje, vidjeli biste da tu nešto radi. Naprimjer, ne sme da se smeje javno. Ne smeš javno da se smeje, jer to ovako svi te gledaju. Što ti smeješ dok ljudi ginu? Taj moment. A s druge strane, ne smeš ni da plačeš i ne smeš da pokazuješ strah i defetizam. I tako svi tako pognu glavu, šapuću tiho, zabranjena je svaka emocija i sve i tako, šapuću tiho i kao gledaju jedni na druge kao da svakog momenta svako može da eksplodira. Ne rakete i ovo što može njima da padne na glavu, nego ljudi, ako gledaju ljudi prsli sa mozgom i onda čekaš sad, ovaj sedi pored mene, ko zna da li će taj da eksplodira svakog momenta. A šta vam pada na pamet to kad se kaže ne biste vi tako govorili da ste videli ono što sam ja videla? Šta vam pada na pamet kao glavna ogrešenja? Koji vi? Ne bi ja tako govorio. Ne, šta, kad vi kažete bilo kome, ne bi ti pričao tako, ne biste vi tako pričali, ne bi javno mnjenje govorilo tako i tako, da ste videli ove ljude. Šta vam se čini kao raskorak između toga što se dešava u stvarnosti i između onoga što mi teoretski zaključujemo odavde? To je odlično pitanje. Meni, to je dosta složeno. Ja znam da na televiziji ovako, sve što je složenije će da zbuni ljude, pa sam dugo razmišljao kako da pojednostavim da tu suštinu baš ovoga što ste pitali. I ispisao sam jednu metaforu koja će da posluži, a to je da mi ovde u našoj onako unesrećenoj, istraumatiziranoj, ciničnoj javnoj kulturi gledamo na to kao, evo ovako, pred vama siluju ženu. Pred vašim očima siluje žena. Nasilnik siluje žena. I to ne bilo koji nasilnik, nego je to nasilnik koga svi znaju iz sela, zato što on siluje žene već 20 godina što je na vlasti. 22 godine. Prvo je silovo Čečene, pa je silovo Grozni, sravnio sa zemljom, hiljade pobio, desetine hiljada raseljenih. Pa je silovo Južnu Osetiju, pa je silovo Afkaziju, pa je silovo Gruziju, pa je ubio novinare, pa je šampion u ubijanju novinara i političkih protivnika, zabranjenim otrovima po međunarodnom pravu i u svojoj državi i u tuđim državama ubio novinare. Pa je silovo Siriju, pa je silovo Homs, pa je silovo Halep ili Alepo, sravnio sa zemljom. Pa je kulminacija bila Idlib kada je silovao i izbegli i stvorio stotine hiljada izbeglica minimum, a bliže milion, ako ćemo da izračunamo pošteno, i opet desetine hiljada mrtvih. Znači, taj lik, onda je silovo DNR, pa je silovo LNR i stvorio dva kaveza u njima. I sad taj lik siluje ženu pred vama. I dve ovako tendencije koje su vrlo istaknute u mom utisku, za koje ja bih voleo da mi, da budemo zdravije društvo, promenimo, su, prva tendencija je da se kaže, mi smo neutralni. Ja se ne mešam u to. Mi smo neutralni. Nije jasno ko je tu agresor, a ko je tu žrtva. Možda je silovatelj žrtva. Ona je njega provocirala. Jer je nosila suknju, boje lila, sa obeležjem Azovstalja i svastikom.
Pa je on morao nju da siluje. Pa sam ja neutralan. Pa je ona imala dečka koji se zvao NATO. Pa je on morao nju da siluje. Pa ona imala dečka koji se zvao Evropska unija. Pa je on morao da siluje. Šta više, možda je dobro što on nju siluje za nju, to će nju denacifikovati. Pa sam ja neutralan, jer tu nije jasno. Ko tu zna šta je? Možda i sil, šta je silovanje? Možda je to vojna intervencija specijalna. Možda silovanje nije silovanje, nego specijalna operacija. I tako dalje, i tako dalje. To je jedna istaknuta tendencija. Druga istaknuta tendencija je da se aktivno navija za agresora. Aktivno navija za silovanje. Ko navija aktivno za agresora? Dobar deo štampe na kioscima kad odem, dobar deo najgledanijih medija... Ti govorite o Srbiji? Da. Dobar deo razgovora sa razumnim i pristojnim ljudima koji bi trebali bolje da znaju. Dobar deo majci koje se prodaju u Knez Mihajlovoj ulici. Priča o... Pa ne, to je svuda. To sada mogu da vam pokažem na sve strane. I moje pitanje je, mi se baš svidio vaš uvod, jer nije o sankcijama i Lavrovu i ukrajinskom obaveštajcu uhapšenom koga je Zelenski otpustio. Jer je to pitanje vrednosti. Kako, moje pitanje, ako su to vaše dve dominantne reakcije na to što pred vama nasilnik siluje ženu, kakvo ste vi osakaćeno, unesrećeno, cinično, traumatizovano društvo da su vam to glavne reakcije? To je moje pitanje. Evo sad ću vas da pitam, ovo su sad emotivno, ali sa druge strane, evo ja se osjećam optuženo. Mislim, kao deo društva. Je vaš utisak da ovo što Danilo Mandić govori da je to realna slika onoga što se u Srbiji dešava? I da smo mi stvarno ti cinici i ti ljudi koji ne razumiju. Nažalost, zaživjela je nekakva navijačka atmosfera u našem društvu. Imam utisak da je ona dobrim delom i rezultat jednog socijalnog inženjeringa kod nas. Režim je hteo tako da napravi tu atmosferu. Ja sam je već negdje krstio kao navijanje iz tri karte za Hollywooda. Ali mislim da ovo što je rečeno da... Ja mislim da ta vrsta prikazivanja nije celina slike. Razumem ovaj ugao koji ima i tu ljudsku dimenziju i međudržavnu i međunacionalnu i u svakom drugom pogledu. I teško je tu biti naravno neutralan i ne treba da se bude neutralan. Te stvari treba nazvati pravim imenom. I ovo što ću vam sad reći, to nije nikakvo opravdanje. To što je plun blok silovatelja, to nije razlog da mi imamo razumevanje za jedno god. Ali treba da kažemo da nije samo taj silovatelj, da je svet je jedno prilično surovo mesto u kome nisu odnosi uređeni kao među ljudima u državi. Tu postoji nekoliko pravnih oblasti, ima samo nekoliko međunarodnih prava. Ostalo je jedna prilično neuređena oblast međunarodne organizacije, pa i to pravo je često puta instrument u rukama jačeg. Znate, ubijaju se deca na dnevnoj bazi i strašni su zločini u Jemenu na dnevnoj bazi. I ne vidim da je neko pokrenuo bilo šta protiv Saudijske Arabije, koja je eksponent neke druge sile u svetu i niko nije tražio nikakve ni sankcije i niko ne govori ni o kakvim vrednostnim stvarima, nego je u pitanju su interesi. I sve ovo govorim ne zato da bih opravdao nešto na drugoj strani, nego mislim da je dobro da razumemo kako svet funkcioniše. Svet je jedno surovo mesto. I u tako surovom ambijentu ja mislim da je odgovorno da neko ko živi u ovoj državi i ko ovde planira neku budućnost za sebe i za svoju decu, da proba da uradi ono što je najbolje moguće za ovaj narod, za naše stanovnike i da pomogne koliko može, a ne zbog procene šta je ispravno i šta je pravedno. U međunarodnim odnosima to što je pravedno često puta nije mera ni za šta osim da stvari tako vidimo, ne možemo da ih promenimo. Ne smemo pre svega sebi dozvolimo da srušimo ovo društvo, da uvedemo sebe u još jedan kovitlac, ni iz onog prethodnog nismo iskobeljali. Mislim da ne treba na taj način da se opredeljujemo
vrednostno naravno i vrednostno da kažemo pa to jeste napad na suverenu zemlju, članicu Ujedinjenih nacija. To nema nikakve dileme. Vi ste pitali da li su ta opredeljenja iskrena, da li je taj stav, da li ljudi tako misle, a kad to kažu ja mislim da mnogi ne misle tako. Mislim da jednostavno kao pa šta fali, pa neće valjda vratiti Krim. Mnogi u Srbiji koji imaju taj rusofilski sentiment tako razmišljaju, a znaju da bi zbog nekog pariteta sa Kosovom bilo dobro da se kaže da je to, da ne može to tako i da, a iz druge strane izgleda da nije u stanju da ih otrezni Putinov stav koji kaže pa jeste napravljen presedan sa Kosovom, a oni ga i dalje vole i veruju da sve što radi što kaže da je ispravno. Ali kad ste govorili malo pre o tom jednog inženjeringu koji je pravljen i kad kažete kako postoji ta podrška, pa jeste, ali šta ljudi vole kad vole Putina, kad podržavaju Putina, šta podržavaju? Kad govorimo o vrednostima, kad bi se to prevelo, šta je to? Ja mislim da je to dobrim delom posledica jedne frustracije i rezignacije činjenicom da smo mi hteli da budemo Zapad i Evropa ili dobar deo ovog društva i da se mnogi ljudi osjećaju odbačenim. Nije taj sentiment bio tako kao što sad se pokazalo na ovim izborima, uvek takav. Mi smo bili, ja mislim, u mnogo čemu proevropsko društvo, naginjali tim vrednostima, baštinili ih, imali smo i tu 48. i mnogo toga. A onda su ta 99. ili možda i cele te 90. su uticale na promjenu sentimenta koje je u mnogo čemu neracionalno, ali ima i neke svoje racionalne dimenzije. S druge strane, pa ovaj režim je trudio se da proizvede taj sentiment, da mi imamo nekog velikog strica koji će da štiti Srbiju, a u stvari taj stric je trebao njima, nije trebao Srbiji. Niko? Pa mislim, mogu da se nadovežem na nekoliko stvari. Prvo bih htio da kažem hvala ti, Danilo, na tome što si preneo ono što mislim da bi svaka osoba, bez obzira kako se osjeća dok sedi u Beogradu, Zagrebu ili da god na svetu i misli da olako može da zauzme stav o jednom konfliktu koji generiše ljudsku patnju, koji proizvodi generacije i generacije unesrećenih ljudi, i mislim da je ovaj uvod i metafora silovanja ili bilo koja druga metafora koja ukazuje nešto strašno, nešto što je nužno potrebno ovom društvu. I da bude to, i da naše društvo bude izloženo ovakvim pričama, zato što samo ako običan čovek uspe da razume da ne postoji na ovom svetu ni jedno opravdanje da se započne oruženi sukob, da jedna država napadne drugu, da se izbombarduju i unište gradovi kvart po kvart kako bi se oni teritorijalno zauzeli, da to nešto, iako je to, ajde kažemo, međunarodno pravo često, i slažem se sa gospodinom Ponošom, zakon jačeg vrlo često se primenjuje tu, ali i dalje humanitarno pravo, pravo rata, zabranjuje takav vid ponašanja. I kada vidite tako nešto očigledno i flagrantno, bez obzira kako se vi osjećali, kao proruski, prozapadni, ovakav ili onakav, prosto je neverovatno da u samoj srži vrednostno jedne i druge strane može da se pronađe opravdanje da za manje od 100 dana više od 5 miliona ljudi mora da izađe iz svoje zemlje, a još 7 ili 8 miliona ljudi mora interno da se raseli. I onda kada, nevezano samo sada za konflikt u Ukrajini, već generalno priroda posla o kojim se ja bavim, me često stavlja u situaciju da ja moram da objašnjam sada, ne znam, kada sedim u nekoj kafani nekome, kako to izgleda kada pričate sa dečakom bez pratnje iz Afganistana ili sa nekim Sirijcem koji je bio odličan hirurg, pa se našao eto na toj zapadno-balkanskoj ruti. I kada čujem takvu jednu vrstu površne, tabloidne izjave ili, ajde kažemo, neki način izazova koje neko hoće... Šta vam je simbol te tabloidne površne mišljenja? Simbol je jedna vrsta tragične neinformisanosti. Kako glase te rečenice? Te rečenice, jasni, šta ti te, ne znam ni ja, muslimane koji su deo nekog inženjeringa koji za cilj ima da promeni strukturu, ne znam ni ja šta, koji je pokrenuo NATO, Soros, ne znam ni ja ko. A ja svaki put pokušavam da stvari predstavim na ovaj način na koji je to Danilo pokušao, to je ajde dođi da popijemo pivo ti ja i moj prijatelj Vajel koji je sada u Švedskoj, neka ti on ispriča šta je to bilo u Idlibu. Ili šta se to dešavalo kada je isto tako Alepo kao što je Mariupolj bio zasut bombama dok nije u potpunosti bio uništen. I tako da kada čujem, evo, ljude koji su neposredno došli i imali prilike tako nešto vidi, i kada sam onako, ajde kažem, već zadnjih 10 godina izložen razgovorima sa svojim klijentima, jer je to u prirodi, u srži mog posla, prosto ne mogu da pronađem opravdanje ni za kakvu vrstu sentimenta, pa čak
ni u onim situacijama kada vidim da je neko recimo ko u prošlosti imao nekoga koga je izgubio nekim recimo ratovima u bivšoj Jugoslaviji, jer ne mogu da kažem, nikada nisam bio u toj situaciji, ali prosto strahovite priče koje sam ja u svom životu slušao, jer mi je to posao i koje sam morao da zastupam u tom nekom postupku azila pred Evropskim sudom za ljudska prava, mi jednostavno ne pronalaze put kojim ja mogu da opravdam, neko kaže, e, to je u redu. I tužno je na nivou toga da, i pritom, kada to stavim u kontekst ne samo izbjeglica, ja to nekad stavljam i u širi kontekst, nama se više ljudi skupilo na tom proruskom maršu ili kom god maršu da se podrži Rusija, Belorusija i tako dalje, nego što su došli da podrže skup majki čije su deca ukradene iz porodilišta. Sve veliki Srbi, sve veliki ne znam ja kakvi ljudi, a nije se skupilo njih 10 da dođe ispred Skupštine kada se usvaja zakon o nestalim bebama, kada su iz srpskih porodilišta krali srpsku decu. E, meni te stvari nisu jasne. I nije mi jasno i nekako ne mogu da verujem da su istinske i da su dženjim, već da su neki inženjering koji je ovde dosta dugo pravljen i koji je na neki način programirao ljude sa kojima mi živimo, koji su naši i prijatelji, i članovi porodice, da imaju jednu vrstu površnog pristupka koji na neki način generalizuje čitavu jednu kategoriju ljudi, deprivira ih ljudskih osobina, gasi njegovu individualnost i kaže, pa on je morao da uradi to da 11 miliona ljudi mora da napusti svoj dom, da poruši ne znam koliko kvartova, koliko dece, žena, vojnika, bilo koga i sa jedne i sa druge strane pogine. To ne mogu nikada da razumem i ja neću nikada pokušati da ublažam i da nađem opravdanje. Naravno da postoje određene vrste tako geopolitičkih diskusija koje se vode, ali moj ugao i moja pozicija i profesija kojom se ja bavim, mene to ne interesuje. Ja vidim direktne i neposredne posledice na ljudskim bićima toga što se dešava i u LNR-u i u DNR-u i što se dešava i u Siriji i u Jemenu i u Iraku. I jednostavno, moj posao i moj zadatak i moj ulog u ovom društvu vidim da ti ljudi treba da znaju, znači naši ljudi treba da znaju ko su izbjeglice, da oni postoje i treba da imaju neposredan kontakt sa njima. Ja to čak mislim, ja sam počeo u zatvorima. Ja sam pričao kako mislim da već u osnovnoj i srednjoj školi prvo decu treba da vedete ne samo u posetu muzeju, ne znam gde, nego i u kazneno popravne ustanove, ali isto tako i u centre za azil i prihvatne centre. Neka pričaju sa ljudima, neka pričaju sa svojim vršnjacima, koje mesto, ja tako naši se sede tako srednjoškolci ili ljudi koji su na fakultetu i završavaju ispitni rok, spremaju za letnji raspust. Tamo neko ne može da razmišlja o tome. A taj neko je do pre 6 meseci, isto kao i vi bio u toj situaciji. Onda se vraćam čak na neke stvari koje sam pričao još pre, kažem da svakome može da se desi da postane izbjeglica. Verujte mi da niko nije mogao pre godinu dana da predvidi da će se desiti onako nešto u Ukrajini. I evo vidite šta se desilo. I desilo se upravo zbog toga što ljudi nemaju svest koliko su teške neke reči koje tako olako izgovaraju, a koliko te teške reči, apsolutno ubeđen sam da većina njih ne bi mogla sa takvom lakoćom da izgovori kada bi imala neposredno iskustvo komunikacije sa ljudima koji su direktno pogođeni tim geopolitičkim ili kakvim god igrama. One mene kao nekoga iz ugla, je tako iz ugla osobe koja zastupa ljudi u postupku azila i koja zastupa izbjeglice, ne mogu da kažem da me interesuju u onoj meri u kojoj ne mogu da me interesuju toliko. Eto, to je neki moj lični utisak i izvinite ako sam malo... Ne, da, Danilo. Evo, imam tri tačke. Sigurno sam, zato i ne postavljam pitanje, pošto vidim da postoji. Da sam u onoj euforiji rata koju sam pokupio u Ukrajini. Prvo, da, to je agresija, tako je, udžbenička. Tako. To bi bila agresija, čak i da Putin nije nijedan ratni zločin, da ruska vojska nijedan ratni zločin nije počinila na teritoriji Ukrajine. Znači, čak i da se Mariupolj nije desio, čak i da se Severodonjeck, čak i da se Buča nije desio, Irpin, da se ništa od toga nije desilo, da nije bombardovano 100 klinika i bolnica i dečjih klinika, neka je pola. Ako neka Svetska zdravstvena organizacija laže, neka je jedna, jer čipuje ili šta već, nek laže, nek je pola, nek je 50. Da se to nije desilo, nek nisu ubili 700 dece popisanih, 700 dece, nazovimo ih Milice Rakić. Da se to nije desilo, to bi i dalje bila agresija. Drugo, to je agresija vrste da to što je Amerika upropastila Afganistan i što je bombardovala Libiju i što je bombardovala Irak i što je NATO bombardovao nas, ne menja činjenicu da je ruska invazija agresija. Tako je. Ta ruska invazija je dokazala da je Putin sposoban da bude gori od Amerikanaca u ratnim zločinima i okupaciji. To je veliko dostignuće. To je veliko dostignuće da pokažete da ste gori od Amerikanaca, sposobni da budete gori od Amerikanaca u bombardovanju civila, u ratnim zločinima i okupaciji. Tome se u Srbiji raduju multipolarnom svetu u kome uživaju, pošto je to sačinjenica. Što je u 21. veku sada Putin zauzeo uvaženo drugo ili treće mesto za najgoru agresiju
drugu ili treću najgoru agresiju u 21. veku. Treće, da ne ispadnem patetičan, po međunarodnom pravu i po moralnim principima rata, sem ako ste pacifista, u kom slučaju je vama čestitano, teško ćete ubediti većinu bilo gde, a još teže ćete ubediti generale i tako dalje. Po međunarodnom pravu, Ukrajinci imaju pravo na nasilnu samoodbranu. I organizacije državne i nedržavne koje pomažu Ukrajincima da ostvare svoje pravo na nasilnu samoodbranu od ruske agresije, su ne samo da imaju pravo na to, nego imaju obavezu na to. Ja znam da to nas boli da čujemo. Ja bih najviše voleo da mi živimo u svetu gde nije NATO jedini koji pomaže Ukrajincima da se odbrane od destrukcije zemlje. Ja bih najviše voleo da umesto NATO-a, ja bih najviše voleo da NATO ni ne postoji ili da se on ugasio posle pada Sovjetskog saveza i pretvorio u humanitarnu organizaciju za spašavanje Srbe sa Kosova, na primjer. To bi bio divan svet. Umeđu vremenu, NATO, isti taj koji je nas bombardovao, je u ovom slučaju jedini koji pomaže tim ljudima da se odbrane. I pitanje vrednosti koje ste vi postavili. Jemen je, surov je svet užasno. I ako smem da pomenem moju knjigu izvanrednu za nekog ko nije uveren koliko je svet surov, Gangsteri i drugi državnici, po pristupačnoj ceni u Ceptar. U svakoj bolje opremljene Ceptar knjižari, ok. Skromni autor i još skromnija cena, što kažem. Imam celu glavu o Jemenu i o tome šta je Saudijska Arabija i Amerika uradila Jemenu. I moji studenti nemaju nikakve iluzije o američkom imperializmu. Iluzije o ruskom imperializmu ovde su vrlo prostranje. Pitanje vrednosti. Jel mi verujemo u princip slobodarski narod, slobodarski duh? Jel mi verujemo da neka Austro-Ugarska sme, na primjer, da napadne Srbiju, a da Srbija ne sme da se brani? U Srbiji, kada se Ukrajina brani, to se zove eskalacija. To se zove provokacija. Nemoj da provociraš silovatelja. Ona grebe silovatelja i mi brinemo za silovatelja. Tako da, jel mi verujemo u teritorijalni integritet i suverenitet? Pa ispostavi se da mnogi ne veruju. Tako je. Jel mi verujemo u princip male države nisu džak za udaranje imperialnih sila koji su im susedi? Jel mi verujemo u princip da ne treba bombardovati civile? Znači, kada kažem vrednosti, ja ne pričam neku, ja znam da u Srbiji kad kažeš vrednost, to je jedan od simptoma problema o kome ja pričam. Kad ljudima kažeš vrednost, to je pitanje vrednosti u Srbiji, ljudi umreju od smeha. Jer se uzima zdravo za gotovo, ko si rekao veruješ u Deda Mraza? Jer se uzima zdravo za gotovo da su vrednosti, ne postoje, nego je to nihilizam jedan koji nam je ušao u kosti, da su vrednosti nešto što, ne znam, Evropska unija nam nameće da bi nam odmetnula, ne znam šta. Ali šta vi, evo da sve ovo što ste rekli, ali šta vi očekujete i šta vi mislite da bi Srbija trebala da uradi i koji potez da povuče da bi dokazala da veruje u sve ovo u što bi trebalo da veruje? Ja ne pričam o sve, ja pričam o društvu. Ja pričam o vrednostima i moralu u onom Dirkemovom smislu koje deluju naravno smešno svima, ali ja kao sociolog znam vrlo dobro da politička sfera funkcioniše samo ako postoji jedna podloga vrednosti zajedničkih. Pravosuđe, fakultet, sve ovo funkcioniše samo ako ima neke bazične standardi i principi pristojnosti. Znači, ja pričam o kulturološkoj, ne pričam o režimu, pričam o tome kako bi ljudi... Bilo bi divno da se jedna kutija... Prvo, evo, ja čestitam predsjedniku što je otišao u Pančevo i primio ukrajinske izbeglice i mazio ih i igrao sa njima fudbal. To je sjajno. Ja bi za taj vrednostni deo, na primjer, napunio jednu kutiju sa ordenjem koje je poklonjen, odlikovanjem Aleksandar Nevski. Pa bi pro drugu tačku stavio pištolj Milana Obrenovića. Pa bi onda stavio jedan dokument u kome se oduzima status počasnog građanina Vladimiru Vladimiroviću, koji ima po 30 gradova Srbije. I to poslao nazad. I šta bi se onda desilo?
u Srbiji, da se takav gest napravi. Slušajte, to je naučna fantastika. Pa naučna fantastika. Pa ja to ne zagovaram, zato ne mogu. Ne, znam. Pa, dakle, da. Ali kad vi zagovarate, nije mi lepa ta reč, ali kad se zalažete za određeni nivo sankcija koji nam ne bi naneo velike štete, na što vi mislite? Šta bi to bilo i da li bi to, kakva bi bila razlika od toga da uvedemo određeni nivo sankcija od toga da smo neutralni? Ja ne verujem u altruističke motive nikoga koji je involviran u taj rat, osim tog naroda koji tamo strada, koji nema motive, on je zatečen tu, on je objekat nadgornjavanja nekih koji nemaju altruističke motive. Najmanje verujemo altruističke motive NATO snaga. Nije se to pokazalo u istoriji da su njihovi motivi altruistički, siguran sam da nisu u Ukrajini. Da je bilo volje da se taj nesporazum, nazovimo ga tako, između Zapada, odnosno NATO i Rusije, rešava na drugi način, onda bi verovatno Rusija čestitala evropsku budućnost u Ukrajini i pozdravila njen evropski put, a Zapad bi rekao, pa sasvim je u redu da Ukrajina bude vojno neutralna i to bi bilo win-win-win, verovatno. I tu bi bilo malo geopolitike, malo geosociologije, ljudskih prava, razumnog rešenja, dobrog pogleda u budućnost, niko tu nije svetac. E, u toj situaciji, ja mislim da mi treba da se ponašamo racionalno i da vidimo kako mi da izdržimo posljedice toga rata, a da one ne budu fatalne po nas. Jer smo mnogo čemu ispošćeni i kao država i kao nacija, i demografski, i ovdje ima kompetentnih ljudi na tu temu. Mi ne možemo, ne presudno, nego gotovo nikako da utičemo na dinamiku tog rata. Treba vrednostno da se odredimo, nemam nikakvu dilemu i neke stvari koje su ovdje rečene, ja potpisujem. To jeste tako, to je, ne može drugačije da se nazove. I agresija, i to stradanje civila. Nema ni jedne reči opravdanja, ni razumevanja za to što Rusija radi, koji god su motivi razumljivi sa stanovišta geopolitike, teorije međunarodnih odnosa. Ako Chomsky ima za to razumevanja i, ne znam, i Mearsheimer i Kissinger, to je jedna dimenzija sa stanovišta ljudskih stradanja i agresije na međunarodno priznutu zemlju, to je druga stvar. Ali to s nama sve ne mora da ima previše veze. Mi treba da vidimo, kao što rekao, da se posljedice tog rata na nas što manje i što manje nepovoljno odraze. I šta ste zamislili konkretno? Šta vam to znači kad kažete određeni nivo? To znači da mi treba da sagledamo gde mi želimo da budemo kroz neko vreme kao država, kao društvo. Da li želimo da budemo deo ambijenta u kome fizički egzistiramo ili želimo da budemo antiteza tom ambijentu u kome egzistiramo. Tu smo gde jesmo. Mi treba da budemo deo tog ambijenta u svakom pogledu. Da budemo deo tog društva. Treba da učimo poteze koji nam to omogućava, a ne koji nam to sprečavaju. Varijanta u kome mi nalazimo opravdanje za tu agresiju i nećemo da uvedemo sankcije Rusima zato što imamo nekakav istorijski dug ili nešto drugo, je nerazumno i štetno za nas u ovom momentu. Politički je za nas racionalno da povučemo neke poteze koje nas svrstavaju u klub kome po svemu pripadamo i kome težimo. Ali isto tako vodeći računa i o našim kratkoročnim interesima, jer ne možemo sebi da dozvolimo luksuz da narednu zimu nemamo, ne znam, nemamo gasa, nemamo nafte, nemamo... Ako o tome vode računa i članice zapadnog bloka i ne samo Evropske unije, nego i NATO saveza, i to im se uzima u obzir, zašto onda i mi ne bi trebali voditi računa o tome? A šta bi značilo određene mere? Pa to znači od tih šest paketa neke možemo da uvedemo koje nas ne ugrožavaju. Embargo na uvoz luksuzne robe, ruske, stvari koje inače nam nisu neophodne, ugalj verovatno isto tako ne uvozimo, ali na uvoz, ne znam, gasa, to ne bi bilo razumno, jer nam to treba, ako nemamo alternativu. Kako smo se mi zadesili da nemamo alternativu, to je drugo pitanje, možemo o tome razgovaramo s hladne glave. Kad se govori o ljudima i kad se, kao što se prisjećamo toga da mi smo nas i NATO bombardovao, tako govorimo i to. Pa ne, mi smo bili pod sankcijama i mi znamo... Nije to sasvim isto. Nije to sasvim isto i zato mislim da... Ali to su dve popularne teze, tako da... Da, mislim da je važno da se naprave distinkcije. Ja generalno mislim da sankcije uvek nose taj rizik da oštete
obične ljude, stanovništvo. Pa ja verujem da niko nije ko zagovara tako tu vrstu odnosa prema Rusiji, ne želi bilo šta narodu Rusije. Ja nemam nikak problem da se, ne znam, otimaju jahte, bogatstva i nešto drugo. Ali da se vratimo na ove sankcije koje mogu da pogađaju i obično stanovništvo, to ne može da se poredi zato što mi nismo imali tada nafte i goriva na pumpama. Rusi samo nešto neće moći da prodaju u Evropi, prodaće na nekom drugom mjestu. Znači, sankcije ne mogu da se porede. Nama su sankcije bile da nešto ne možemo da dobijemo, a njima je bile sankcije da nešto ne mogu da prodaju. I po tome ne treba da budemo toliko senzitivni i ne treba to da poredimo. Na kraju, Rusija može da preživi, verovatno, i problem i u oblasti energije i hrane i svega ostalog, mi to nismo imali. Ne treba da budemo žrtve tog poređenja sasvim, ali treba da imamo taj nivo senzitivnosti i on je razumljiv jer smo prošli sankcije i znamo da su tokom tih sankcija, da je režim ojačao, a mi se još i danas uporavljamo kao društvo. Nikola, evo, pomenuli smo, u pauzi ste pomenuli da ste razgovarali sa Momirom Turudićem i da ste uporedili iskustva. Ovom pominjem zato što je Momir sedao, mislim, prošle nedelje ovde i onda smo govorili o tome mogu li sankcije, priča o sankcijama da sadrži i reči moralno, etički, humano. Sa bilo kog aspekta ljudskih prava, da li sankcije mogu da se pominju kao način? Pa mislim, Savet bezbednosti može i to je možda jedini međunarodno pravni put kroz koji sankcije te mogu da se uvedu i da na neki način se tako određeni režimi koji se ne pridržavaju tih osnovnih načela i principa Ujedinjenih nacija na neki način tako budu deprivirani određenih mogućnosti i prava. Ono što je suština, recimo, čega se uvek setim, pogotovo kad se pokrene pitanje sankcije, jeste ja sam završio master na univerzitetu u Eseksu, međunarodno pravo ljudskih prava i na predavanjima koje se tiču ekonomskih i socijalnih prava, jedan profesor je rekao da sankcije u najvećem broju slučajeva nisu human rights friendly u smislu da sankcije, i to postoji čak i opšti komentar Komiteta za ekonomska, socijalna i kulturna prava još iz 90. godine, gde su neki UN eksperti radili analizu na koji način su recimo sankcije, embargo i ta potpuna izolacija pogodili Kubu, na primjer, koja i danas živi u 50. možda posle korone i u 30. godinima. To je da sankcije, oni sad nabraju vrlo često, ne pogađaju onoga zbog koga se sankcije uvode, već običnog čoveka koji je tako, ajde kažemo, trpi zbog, kao što smo mi trpili zbog Miloševića, tako će trpeti, ne znam jak to je. Ali sa druge strane, kada govorimo, evo i gospodin Ponoš je to, ja rekažem, mislim, na vrlo veš način rekao, nisu sve situacije iste, nisu sve zemlje koje su pogođene sankcijama apsolutno ista kategorija. Ne može se porediti Kuba sa Rusijom. Moj odgovor na pitanje je to da budem možda čak i konkretan. Ja mislim da Srbija treba da se priključi paketu sankcija koje se uvodi prema Rusiji. Ne nužno zbog toga što ja mislim da će to dobro da se odrazi na državljane Rusije, već zbog toga što je, ajde kažemo, u tom nekom geopolitičkom smislu, Srbija sada na mestu i u trenutku svoje istorije kada želi da bude deo te neke evropske porodice. I ja razumem da mora da se vaga, da li će biti gas ili neće biti gas, ali sa druge strane, intenzitet agresije i razaranja koje se sad tamo dešava se povećava, on nestaje. Kako vreme prolazi, mi pričamo sve više i više o tome da će taj rat da se produži. Tako da verujem, mislim, kažem, nisam ekspert koji bi sad mogao da vam kaže koja je prava formula i mera svega toga, ali da Srbija mora da jasno i neki odgovor da na ovu situaciju, sam ubeđen u to, a sa druge strane opet hoću da kažem, svi kada kroje sankcije mora da ih kroje tako da nestada najobičnije stanovništvo. Jedna stvar, eto iz mog iskustva, da mogu da vidim zašto sankcije su upropastile jednu naciju. Upropastile su generacije, svi su Kubanci. U ovom trenutku sada dok pričamo, 200.000 Kubanaca je u prethodnih godinu dana od 11. aprila prošle godine otišlo samo u Sjedinjene Američke Države. U ovom trenutku se sa Kube dešava najveći egzodus u istoriji te države, upravo zbog toga što je ta zemlja nesrazmerno, nerazumno i protivno svim principima ljudskih prava, kakva god da je i kakav god da je režim, isečena od sveta. Znači, ljudi koji dolaze ovdje pričaju, samo se čude kada vide Fiat 500L ili napredan mobilni telefon ili kada imaju stabilnu konekciju za internet. Tako da treba biti, kažem, oprezan u svemu. Ja ne mogu da vam dam možda pravi odgovor na ovako nešto, ali mogu da vam kažem da i kada se uvode sankcije, te sankcije treba da budu krojene tako da ne pogode najugroženije kategorije stanovništva bilo koje zemlje. I to je, ajde kažem, neki moj human rights response, tako da ga nazovem. Danilo, šta vi kažete? Na sankcije, dakle na ideju da Srbija uvede sankcije, da se priključi paketu i Olja, da... To pitanje sankcija, to nije pitanje, to je klopka. Uh-huh.
Ja znam da vi to mislite, ja zato i hoću da čujem zašto. Vi ste vi postavili, ali vi sada mene pozajde upadniti u klopku. Ja neću. Ja ne pričam o državnoj politici i o spoljnoj politici. Ja pričam o vrednostnom sistemu, kao što kažu ljudi. Činjenica da većina ljudi misle da je to relevantno je upravo dokazuje moju tezu. Ne. Evo vam konkretan odgovor. Najbolja, najautoritativnija studija o sankcijama je igrom slučaja izašla 2022. godine. Napisao je Nicholas Muller. Zove se Economic Weapon, ekonomsko oružje. Istorija igrom slučaja, pre Ukrajine izašlo, znači i ove pitanje Rusije, igrom slučaja je izašlo 2022. I to je izvanredna naj... To je već postao onako instant klasik. Mi da imamo zdravu javnu diskusiju kako nemamo, mi da imamo funkcionalan parlament kakav nemamo, postojali bi anketni odbori, intelektualci, novinari i mnogo koji drugi, koji bi imali dovoljno smisla da ne padaju na jeftine propagandne cake, nego da, na primjer, pročitaju tu knjigu u kome ima vrlo zanimljivo poglavlje o Austro-Ugarskoj i aneksijone krize i Prvom svjetskom ratu, gde on, njegov argument je da ekonomske sankcije od početka su instrument rata i to da utiču na civile i uništavaju stanovništvo je namerno. I da je to produžetak rata drugim sredstvima i da je bilo naivno očekivati da će bilo kakve sankcije biti i tako dalje. Ali je vrlo zanimljivo da, na primjer, nikome ni ne pada na pamet, kao u njegovoj knjizi diskusija o Austro-Ugarskoj, da je možda metafora, da je analogija Austro-Ugarska i Rusija i Ukrajina i Srbija, a ne ruska sankcije 90-ih i sankcije protiv Rusije sada. Znači, to kako se biraju analogije kod nas je simptom toga, opet, koliko mi naše kolektivne traume lečimo tako što navijamo za tuđe kolektivne traume. I to nije zdravo. To nije funkcionalno. To da se ti svoje traume o 90-ima, to da svoje bombardovanje, da svoje mrtve, da svoje leže, lečiš tako što Ukrajincima pljuješ na grob i relativizuješ to tamo, je jedna društvena patologija. I to je vrlo opasno. Kolektivne traume se ne rešavaju sankcijama, niti po meni haškim, to se rešava udžbenicima, kolektivne traume se rešavaju muzejima. Tako je. Ako nekoga... Gde je muzej kada ja dovedem moje radoznale kolege iz Amerike, koji imaju razumevanja za srpsku stranu priče iz Jugoslavije? Gde je muzej da ih odvedem, da je na prvom spratu prvi svetski rat, na drugom spratu Jasenovac, na trećem spratu 90. na četvrtom spratu bombardovanje. Gde je popis mrtvih iz bombardovanja sem Nataše Kandić, strane plaćenice, koji ja mogu da pokažem ljudima kao deo arhivske građe? A zašto koristite? Gde su statue? Znači, koristim zato što ovo su sve primjeri kada bi bilo želje da se na zdrav način te kolektivne traume rešavaju, to bi bio taj kanal. A ne... Ne, zašto vam treba to strane plaćenice? To vas pitam. Zašto vam to treba? Cinično to kažem. Zato što kada bi... Zato što se žrtve bombardovanja iz 99. vade iz džaka kada su kič nacionalističke ceremonije ispred statue Stefana Nemanje, umesto da se ozbiljno pozabavimo poštovanjem mrtvih i žrtava na jedan ozbiljan način kao neka ozbiljna država. Ako je Ukrajina sad u sred rata uspela u digitalnom arhivu da dokumentuje, zašto mi, koliko, prošlo je 23 godine od bombardovanja, 27 godina od Daytona. I mi moramo stvarno da odlučimo, ovo je idealna prilika, mako oko zvučalo katastrofalno, ova ukrajinska kriza, koja nije Ukrajina, to je o nama. Mi proživljavamo našu traumu opet i opet i opet. Kolektivne traume ili ćete da ih prenosite na decu, ili ćete da ih kao Palestinci nakvaće sa sljedećih tri generacije, da mi iz početka kroz tu prizmu gledamo svet. Ja se plašim da naši statue i muzeji su jedan primjer, udžbenici su drugi primjer i ima ih puno. Ja se plašim da smo mi izabrali jedan nezdrav put koji nas čini maliciozne. Tako je. Koji
kažu, to što sam ja žrtva bio, zaključujem iz toga zaključaja, treba navijam za druge agresore koji neke treće uništavaju 10 puta gore nego što su mene. Je li to, mislim, je li to, ja ovako na ljudskom nivou, da li je to zdravo? Da li je to katarzično? I kad, ako sad kažemo da Danilo govori na ljudskom nivou i kao sociolog, a vas sad pitam kao političara, kao nekog ko se kandidovao za predsjednika i kao nekog ko ima ambicije da napravi pokret. I sa... suočeni sa ovom vrstom emocija i suočeni sa istraživanjima koje vam govore o padu raspoloženja prema Evropskoj uniji i suočeni sa koliko 80% građana Srbije koji podržavaju Putina. Šta je vaš potez? Kako ulazite u političku borbu sa idejom da možete da obrnete takvu situaciju? Hoćete da kažete, šta misliš da napraviš, a zalažeš se bar za izvesan nivo sankcija prema Rusiji? Kako misliš da uspije? Tako je, tako je. Ali ne znam se šta je gubitničkije u stvari kad pogledamo i da se zalažete za određeni nivo sankcije Rusiji i sa druge strane se zalažete za Evropsku uniju. I jedno i drugo deluje u ovom trenutku apsolutno nepopularno. Ja se zalažem za ono što mislim da je dobro za ovaj narod i za ovu državu. I mislim da je to prilično očigledno i kao što ni u predsjedničkoj kampanji nisam podilazio biračima, ne mislim da to tako treba da radi i taj pokret na čijem osnivanju radim. Ja vjerujem da će to biti i raspoloženje ljudi koji će se tu okupiti, ovi ljudi s kojima sada razgovaram i koji su deo nekog tima već, dele slična uverenja. Ako bi se išlo na to da se podilazi biračima, onda ne moramo da se bavimo politikom, toga već ima dovoljno. Pa neki su napravili izborni rezultat na činjenici da su Rusi ušli u Ukrajinu i kao što gospodin Manić reče, aplaudirajući tome i percipirajući to raspoloženje u javnosti da postoji podrška Rusiji za to, oni su se bavili samo tom temom i napravili taj cenzus rezultat koji ih je uveo u parlament. I kako mi imamo koristiti kao društvo dugoročno od toga? Kako će to da promeni kvalitet života ovde? Ali pre ili posle, mi ćemo se baviti našim temama. Taj će rat biti, proći. Verovatno će proći ta vruća faza, pa će biti hladna, pa će se zamrznuti negde. Ja ne verujem da će Ukrajina da se obnovi u granicama koje su bile tu do par mjeseci unazad. Ne ulazići u to koliko je to nepravedno, ali sve to je jedno nepravedno mjesto kao što rekao, mi ćemo morati da se bavimo našim pitanjima. Da li ćemo i za 10 godina čekati na kukove veštačke 2 godine na ugradnju? Da li ćemo čekati pravdu i ne dočekati dok smo živi? Da li ćemo sve drugo imati kao što sad imamo? To je pitanje. Neće biti pitanje zauvek i ne treba ni danas da bude pitanje svih pitanja u Srbiji te 3 karte za Hollywood. Ja mislim da na taj način treba da se bavimo politikom u Srbiji u kome je jedna od tema i to. I da se prema tome određujemo i racionalno i da imamo to istorijsko iskustvo i potpuno se slažem da ne možemo da prolazimo katarzu na način da kažemo evo neka i oni vide kako je to ili ima i drugih. Nije to način, ali nije to jedina tema. Od toga se ne živi ovde. Mi imamo neke druge stvari koje treba da rešimo. Ali kad govorite mi moramo da se priključimo po onom vozu kome pripadamo i kad se zalažete za ulazak i za pridruživanje Evropskoj uniji, da li imate svest o tome da kažu ljudi mi u Evropsku uniju nećemo ući nikad? Ja mislim da, mislim to je pretenciozna reč, a dobro upotrebit ću je, da politička elita da je dobro da neguje za sebe jednu zdravu dozu euroskepticizma, da Evropska unija ne treba da bude nova religija, da to nema alternativu i takve stvari s jedne strane. S druge strane, ovu praksu koju do sada imamo, a nije od juče, da preskačemo, meni je ta slika, ako već govorimo u slikama, onako ilustrativno dovoljno, da preskačemo s voza na voz u pokretu i da biramo gde nam se u tom momentu učini po desnim, mi smo na putu sada izginemo baveći se tom gimnastikom. To ne ide, to tako neće moći da funkcioniše. Na kraju, mi smo sad samo blizu te jedne pruge koju imamo u ovoj generaciji, to je to.
i treba da se opredelimo. Da li ćemo taboriti... I nemate nikakvu dilemu da moramo da se opredelimo? Pa ja mislim da mi nemamo izbora. Mi smo zaostatak između nas i našeg okruženja, neposrednog okruženja. Govorimo o Mađarskoj, Hrvatskoj, o Češkoj, Slovačkoj. Se povećava, mi to ne smanjujemo, on je sve veći. Mi sa tim tapkanjem nikad nećemo stići nigde. Mi moramo da napravimo nekakav iskorak i tehnološki i obnavljanju institucija i u demografskom pogledu. To mi nismo u stanju više da uradimo. Ova država je potpuno urušena za ovih 10 godina. Možda je 2000-te moglo neke stvari da se obnove. Postoje taj ljudski resurs, postojele su institucije. Kad dostrani te ideologije, one su bile funkcionalne. Sad imamo nefunkcionalne institucije. Mi smo potpuno urušeno društvo. Nama treba taj voz, bez obzira da li ćemo moći da se zakačimo potpuno, ali to je taj pravac. Nema ništa drugo na stolu u ovom momentu. Mislim da nismo ni jednom pomenuli reč solidarnost večeras, da je to ono što bi spadalo u te vrednosti i ono što se očekuje. Videla sam pre neki dan vaš intervju za Al Jazeeru, gde ste izgovorili nešto što mi se čini kao zanimljiva tema, a to je da je Evropa pokazala konsenzus solidarnosti prema ukrajinskim izbeglicama. Tako je. Ali da je to iz nekog razloga i tužno. Pa opet se vraćam na ono što je Danilo pomenuo, to je vrednost. Vrednostni sistem koji mislim da je bitan nevezano za to da li pričamo o paklu Ukrajine ili paklu nekog drugog dela sveta u kome se dešavaju neke strašne stvari. I kad pričamo o Evropskoj uniji, to što su, ne znam, poglavlje 23 ili 24, u tom poglavlju ne piše nešto što je izmislila Evropska unija. U tom poglavlju pišu neke vrednosti koje su nastale posle Drugog svjetskog rata, to je koje su tada kodifikovane, koje postoje mnogo pre toga. A to je ostvarivanje zaštite ljudskih prava svih kategorija. Ljudi bez obzira njihove različitosti, jer kada pričamo o ljudskim pravima, pričamo o univerzalnim vrednostima koje pripade svima, bez ikakve razlike. To su neki opšti principi sažeti i u našem ustavu i u našim zakonima, ali koje mi očigledno kao društvo nismo uspeli da se samo kratko nadoveže na ovo, uspeli da njih dopremo i da njih, ajde kažemo, na neki način implementiramo i obrazovanje, i osnovno i srednje, ali bogam i fakultetsko, kako stvari stoje, što više gledam televiziju i slušam razne ljude koji se čak i predstavljaju kao profesori, sve mi je teže da shvatim da ti neki ljudi zaista nekoga tamo uče da bude pravnik jednoga dana. Tako da, kada govorimo o tom očiglednom različitom tretmanu na koji sad ne ilaze, na to isto je granica između Belorusije i Poljske, na primer, izbjeglice iz Ukrajine, izbjeglice koje dolaze preko Erbila, sleću u Minsk, pa ih Lukašenko šalje na granicu sa Poljskom, prosto je, kako drugačije to da nazovemo, ako očigledno nejednako postupanje, diskriminacije, što se mene tiče, i teže termine poput ksenofobije i islamofobije. U istom trenutku, na toj istoj poljskoj granici, koja je zaista prihvatila veliki broj Ukrajinaca, uradila jednu neverovatnu stvar u smislu organizacije, smeštaja, prve zdravstvene nege, hrane i tako dalje, u isto vreme te neke granične patrole po tim šumarcima, a ne zvaničnim graničnim prelazima, hvataju izbjeglice iz Sirije i Iraka i guraju ih unazad u Belorusiju, jedinu zemlju koja nije članica Saveta Evrope. I kažem, kao neko ko kada god priča, ne priča iz ugla ni Europske unije, ni ove ili one strane, već iz ugla je tako kategorija ljudi sa kojima se ja profesionalno bavim, tužno je da smo došli do toga da pravimo neku vrstu nacionalne, rasne, verske ili bilo kakve druge profilacije. Negde latentno, negde vrlo otvoreno, ako vidite, na primer, način na koji komunicira Viktor Orban, uopšte ne bira reči. Na način na koji je to radio Salvini, nije birao reči. Oni su jedno, mi smo drugo, mi smo različiti i to ne treba spojiti. A isto ih vezuje. Ista ta neka, recimo, definicija iz tog člana 1 konvencije o statusu izbjeglica piše da je izbjeglica onaj koja je zbog svoje rase, vere ili čega god u opravdanom strahu, bez da može dobije zaštitu svoje države, morao da napusti svoju zemlju porekla i ode tamo negde da će ga kao tu izbjeglicu prihvatiti i da će mu iz te konvencije o statusu izbjeglica omogućiti da uživa prava. I to su evidentne stvari. I mene to rastužuje zato što, evo, čak i u Srbiji, u kojoj te u ovom trenutku boravi 7000 Ukrajinaca, oni manje više svi imaju pristup toj privremenoj zaštiti. U isto vreme, prošle godine je 14 ljudi dobilo azil iz nekih drugih delova sveta. Ove godine jedva 2. Znači, nikada ni naša država nije napravila neki sistem azila koja je efikasna u onoj meri u kojoj može da nameri barem deo određenih ljudi koji možda mogu da ostanu u Srbiji, a kako stvari stoje, nije to slučaj Srbije. To je virus koji se širi lančano, gde zapravo sistemi azila individualnih zemalja umiru, gde se pravi jedan zid, koji ja zovem tvrđava Evropa, ako te iste Evrope, i da u tu Evropu jeste za 3 meseca primljeno
5 i nešto miliona, pa se jedan deo vratio nazad u Ukrajinu, ali u isto vreme za malo se Evropa raspala zbog 1,5 miliona Sirijaca i Iračana koji su otišli 2015. i 2016. godine i nisu uspeli se dogovoriti oko kvote od 150.000, ako se ne varam tada. Tako da to je jeste jedna stvar koja ni na koji način, ja ne pokušam ni na koji način da kažem da Ukrajinci ne treba da dobiju ovo što dobiju, treba da dobiju i više, ali da isti takav odgovor treba da postoji za različite ljude koji iz nekih drugih delova sveta nađu se na ovom našem evropskom kontinentu, jer takva vrsta profilisanja, ja to govorim da kažem, je i opasna. Ne smemo raslojavati ljude, ne smemo ih deliti po tim nekim stvarima. Znamo zašto je takva deoba otišla u nekim mnogo lošim pravcima u ljudskoj istoriji. Mislim da su ovo možda neki počeci ili sad su već malo je to uzelo maka, ali kako vreme prolazi, evo idite sada u Majdan, idite u Šid, idite u Suboticu i pričajte sa dečacima iz Afganistana koji igraju ping pong sa mađarskom graničnom policijom po mesec dana, dva meseca, tri meseca, ili pričajte sa jednim Libancem u prihvatnom centru u Subotici koji iz Ukrajine da je imao privremeni boravak, pobegao kao izbeglica u Mađarsku. I među svim tim Ukrajincima mađarska granična policija ga je ščepala i gurnula nazad u Srbiju. Iako i on zbog svog statusa koji ima u Ukrajini potpada pod zaštitu Evropske unije o privremenoj zaštiti. E to je opasno i to je strašno i mislim da o tome takođe mora da se priča. Možemo da napravimo pauzu ovde? Ostali smo vam dužan odgovor. Ako možete se vratite na pitanje šta mi podržavamo kad se Putin... To je odlično pitanje. Hoćete sad ili ćemo to kasnije? Može. Ajde. Ukratko. Jedan od, ili drugi razlog zašto su sankcije podmetačina je što, na primjer, prodaje se priča da kada ispitivanje javnog mnjenja nađu određeni procenak koji na pitanje da li vi podržavate uvođenje sankcije ruskom narodu. I onda kažu, taj procenat uzmu i kažu, evo ovaj procenat je za Putina. Dakle, ta podmetačina, velika je razlika između rusofilije, putinofilije i autokratijafilije. Ja se plašim da dobar segment društva, on nije većina, ja ne verujem da je on većina, ja verujem da je prosečni Srbin malo iznad proseka, prosečni Srbin je malo iznad proseka, i jedna agresivna i vrlo glasna manjina koja veruje u autokratiju postoji i ona iskorišćava ovu priliku. Ne zbog Dostojevskog i Čajkovskog, nego zbog toga što veruju, vide u Putinu jedan dobar model. To što oni veruju u taj model je destruktivno. I mi moramo, koji smo većina, da to pobedimo. Nenasilno u političkoj sferi, ali i u kulturološkoj sferi. To mora da se pobedi. Zato što autokratija uništava Srbiju. I neko ko preporučuje više toga, a manje pluralizma, manje podele vlasti, manje funkcionalnih institucija. To je kao neko ko će da izvadi kočnice iz kola i onda da izbaci ručnu i da kaže to je sjajno. Dakle, Evropska unija da sutra propadne kao Atlantida, da sve zapadno od nas padne u vodu i nestanu, svi umru, možda zbog dekadentnog života ili tako nešto. To što se naziva evropske vrednosti bi i dalje bile dobre za nas. Tako je. To nije zbog... Dakle, šta to znači? To znači funkcionalan parlament koji je kočnica na izvršnu vlast. Okay. To znači medije koji su kočnica na izvršnu vlast. O tome ćemo da pričamo posle, ali samo kad Rusiju formulišete kao vojno-policijsku državu sa elementima autokratije, kad Ukrajinu definišete kao faličnu demokratiju, samo mi fali kako definišete Srbiju. Isto kao faličnu demokratiju. Videla sam ovih dana da ste je definisali kao despotiju. To sam davno rekao, nije to ništa novo, ali sviđa mi se ova definicija. Falična demokratija. Da. Nikola? Plus debeli nedostatak znanja i poznavanja, ajde kažemo, tog vrednostnog sistema koji je svuda sažet u našim ustavima i zakonima, čak ajde kažemo jedna zemlja koja ima veliki problem da primeni to što piše u njenim zakonima, što znači zemlja u kojoj nedostaje mnogo vladavine prava. Okay. Vidimo se uskoro. I stigli smo do predloga na mestu broj 1. Da, ne znam šta gledamo. Gledamo nešto što deluje kao da nas neko ozbiljno zafrkava. A može li zafrkancija biti opasna? Pa može. Hajmo da vidimo. Predlog broj 1. Evo čujemo fanfare koje najavljuju dolazak ministra unutrašnjih poslova i time počinje svečano obeležavanje dana policije ovde u Štark areni.
gospodine izaslanika predsednika Republike Srbije i vrhovnog komandanta Vojske Srbije i ministra unutrašnjih poslova, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova postrojeni i spremni za početak svečanosti, raportira pukovnik policije Dejan Bojović. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, zdravo! Zdravo! Čestitam polaganje svečane zakletve! Hvala! Evo, pred nama 1516 kćeri i sinova. Ono što su majke od kile mesa odranile, majka Srbija je dohranila da dorastu do stroja i do barjaka. Živela Srbija! Živela! Što bi rekla Crvenka, pa bako, zašto ti je tako dubok glas? Ajmo da ostanemo kod glasova, idemo na predlog broj 2. Šolc je bio oštar. On je očigledno došao savjetovan, verovatno od nekih savjetnika svojih ljudi, ne znam, sa idejom da nam, po znacima navoda, izvinjavam se, ne bih nikoga da vređam, poštujem Nemačku i njih, sve ono što oni ekonomski rade za Srbiju. Ni slučajno da vređamo, dobro. Ali on je došao sa nekom idejom da naredi Srbiji, očigledno, da Srbija odmah uvede nekakve sankcije ili da odmah, ne daj Bože, prizna lažnu državu Kosovo. To se nije desilo. I to se nije desilo na najbolji mogući način za Srbiju. Jer vidite, mogao je predsjednik tamo da nastupi na više načina. On je mogao da pobesni, mogao je da viče, mogao je da uputi možda, ne daj Bože, neku uvredu. Ništa od toga nije uradio. Civilizovano, citiram nemačke medije, civilizovano, tihim, smirenim, baršunastim glasom, citiram jedan od nemačkih medija. Ne znam gde su to našli baršunasti, ali tako su napisali. Da, gledajući predlog broj 3, pala mi na pamet ona pesma, sećate se, i lepo je da se setimo Milana Delčića Delče, o dirla da di dirla da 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 dirla da, pa evo, i tako to zvuči, predlog broj 3. Biće nam mnogo teško i biće mnogo teže. Proći će i juni, i juli, i avgust, a onda dolaze septembar i zimski meseci. Plašim se da imamo u toj jednačini mnogo nepoznatih. Ali brinem za zimu, mnogo brinem za zimu, zato što nafta je ponovo skočila, struje, nigde biti neće, gasa, pitanje, tako da teška, teška zima za sve nas. Dakle, bezbroj problema, a od toga da nama 1. decembra ističe, znači od 1. novembra mi nemamo više pravo uvoza ruske nafte. Po trenutno važećim sankcijama. A Bog zna kakve će sve sankcije do tada da budu uvedene. A šta ako nam su u rafineriji dogodi bilo kakav kurzšluz, bilo kakav, bilo koji deo da treba da kupimo, a gde ćemo da ga kupimo? Što se tiče priprema za zimu, one teku. Razlika između 1000 dolara ili 2000 dolara je nama razlika između 15 i 30 miliona evra dnevno. Između 15 i 30 miliona evra, pa puta 7 dana u 15 miliona evra razlike preko 100 miliona evra. Krvarili smo 10 do 12 miliona dolara na mesečnom nivou. A ovde iskrvarite 100 miliona ovako, za 7 dana. Država krvari. Ne može to da podnese, ne može to da izdrži. Dobit ćete 200 miliona za to. Ne, ne, dobit ćemo 300 miliona za to. Ne, ne, 200.
300. I tako, pa onda dobro 300 ti opa i ruka ruci 300. Danas nam je važan dan, danas nam je 15. Očekujemo 47 milijardi prihoda danas, a ja se nadam i 50 da nam dođe u kasu. To mogu sutra da vas obavestim ili preko sutra. Dakle, dragi penzioneri, najkasnije sa 1. januarom imat ćete povećanje penzija minimalno, mi očekujemo 18,2% da budem precizan. Ako nam MMF, a s njima moramo da se dogovorimo, to u potpunosti odobri. Jedino što imamo kao lošu vest, to je da i dalje ne znamo kako ćemo s energentima ovu zimu da prezimimo. Jednostavno ne možemo sve rupe da pozatvaramo. Užasna je situacija. I sad stvarno, ajte pa da ostanemo normalni i ajmo da razumemo kako je sve moguće da sve ovo stane u jednu nedelju. Pa moguće je, a da smo ostali normalni, nismo ostali normalni. Jer da smo normalni, mi ne bismo raspravljali o predlogu broj 4, niti bi nekom palo na pamet da se vodi bilo gde, osim o ludnici, debata, da li ovo treba da se prikaže na nacionalnoj frekvenciji ili ne. Predlog broj 4. Molim te, izađi, izađi, idi smi se s kim trebaš, idi radi šta trebaš. Ajde, izađi, izađi, izađi. A nemoj to radi, a nemoj to radi, nemoj to radi, da govoriš se sa mnom, pričaj sa mnom. Izađi. Pričaj sa mnom da više ne imam problem. Ne voliš, ajde. Pa dobro, šta da ti kaže, kako da te molim, gadiš mi se. Sjedi, dogovori se ko čovjek. Budimo drugovi, budimo korektni. Reci mi šta smijem, šta ne smijem. Sjedi, pričaj, monstrume. Monstrume, pričaj. Riješi. Stači. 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 Monstrume. Monstrume. Dovela si me do pakla! Večera žena ustaje i kaže... Do pakla si me dovela! E pa da, vidjet ćemo sutra je taj čuveni duel i taj razgovor i nadajmo se da neće izgledati ovako. A hajmo da vidimo kako je izgledao taj dijalog Savo Manojlović, Željko Mitrović, Milomir Marić, dakle ljudi pod zaštitom države, predlog broj 5. Evo najnovija inicijativa, to je kreni, pokreni, Savo Manojlović, čovjek koji se afirmisao i opstaje na političkoj sceni zahvaljujući bolećivosti predsjednika Vučića i aktuelne vlasti. On se afirmisao kao čovjek koji pravi neke gužve u saobraćaju. I da nije Vučića koji ga štiti, neki nervozan vozač bi ga bacio sa gazele i to bi bio kraj njegove političke karijere. Nakon što su inicijativa Kreni promeni i Pokret Dveri krenuli u prikupljanje potpisa sa namerom da naša televizija ne dobije nacionalnu frekvenciju i da se ukine emitovanje reality programa, vlasnik Pinka Željko Mitrović odlučio je da proveri kakav je zapravo stav građana. Evo, skoro 1.500.000 građana je potpisalo peticiju i htio bih da iskoristim ovu priliku pre svega da se zahvalim svim tim građanima. Tražimo da nam se dostave elaborati na osnovu kojih su televizije Happy i Pink dobile prethodnu nacionalnu frekvenciju u prethodnom postupku odlučivanja. Situacija je jasna, ukoliko je u tim elaboratima stajalo ono što se danas prikazuje na ovim televizijama, taj ko je to odobrio ne treba da bude smenjen, treba da završi u ludnici, a druga mogućnost je ukoliko ti elaborati ne ispunjavaju, odnosno drastično se razlikuju od onoga što ove dve televizije prikazuju, to znači da one ne mogu da ponovo dobiju nacionalne frekvencije.
da li su elaborati koji su predati pre 16 godina sada u programu vidljivi. Svake godine se menjaju šema, svake godine televizije prave svetske trendove. Uz dužno poštovanje, kada Marijan Rističević u Farmi češe mošnice, to zaista nije kulturni program, ja ne znam koji REM to može prihvati. Nije glupiranje sa ozoniranjem naučni program i nije gostovanje ljudi koji su optuženi za pedofiliju dečji program. To ni jedna osoba sa elementarno mentalno zdrava ne može da prihvati. To nije stvar struke, to je stvar, da kažemo, elementarne logike. Zemlje, evo, mi smo rekli da je za njegovo postavljanje kriv Aleksandar Vučić, koji besnim vozačima na Gazeli nije dozvolio da Savu bace u reku, jer kaže to je humano i ne smemo nikog da bacamo u reku, ne sme rulja da vlada Srbijom, pa nek Sava zaustavi saobraćaj, možda kaže manje to zlo, jer je Srbija demokratska zemlja, niko nikog ne sme da baca s mosta. Da, ovome služe nacionalne frekvencije, a služe i tome da najviše funkcioneri Srpske napredne stranke prete novinarima da će iznati podatke šta znaju o njihovim privatnim životima. I to se sve ovde smatra potpuno normalnim. Predlog broj 6. To je dno dna, dakle. To je dno dna. Ja sad kada bi bio isti kao oni, mogu bi da pitam ovog nesretnika koji je, valjda, da bi sad bio pametan i o nešto, da bi izazvao neku pažnju, da bi, valjda, da bi ga negde pozvali da gostuje. Dobro, on je bio predsednik. Pa jeste. On je bio predsednik nezavisnog udruženja novinara Srbije. Samo, doći ćemo i do toga. Dobro. Ja bih mogao da ga pitam što se nije pohvalio, kad već pominje tuđu decu, što se nije malo pohvalio sa svojom. I tu ću da se zaustavim. A Vranjanci i građani Pčinjskog okruga znaju o čemu pričam. Nemojte to ljudi da radite. Prošle nedelje jedan vrlo sličan čovek nekolicini ovih koji su se pojavili u prethodnim predlozima je prekinuo uživo uključenje u jutarnji program RTS-a. Ovaj čovek je uhapšen, ali zašto nije uhapšen niko od ovih junaka koji na isti način vređaju državu i na još gori nego ova osoba i od koga je on to naučio i koga je to ohrabrio, ako ne naši junaci iz prethodnih predloga, predlog broj 7. Olja, kako počinje nova radna nedelja u glavnom gradu i koje servisne informacije treba da znamo? Dobro jutro, Bojana, tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Evo ovo prvo uključenje iz centra Beograda. Govorimo o delimično završenim i planiranim radovima koji se tiču, evo ovo se dešava u programu uživo, nema veze, mi nastavljamo našu priču, koji se tiču ulepšavanja grada, ali i poboljšanja. Uključit ćemo se nešto kasnije, Bojana. Srpska, fašistička država. Ne, našu Olju Perkovski, idemo sada do Vršca, tamo je koleginica Maša Ivkov. Mašo, dobro jutro, kako je ovoga jutra u tvom gradu? Dobro večer, izvolite. Dobro večer, da li se čujemo? Izvolite, da. Dobro, radi kraj telefona, pozdrav za vas i vaše goste. Glasom zove, mislim da je u pitanju pretposlednji predlog gde gospodin Manojlović pokreće ovu peticiju. To je predlog broj 5. Ja se izvinjam. Pa, razlog zašto glasam za taj predlog je taj što se nalazim u situaciji gde imam člana porodice koji je verni pratilac te zlokobne televizije, gde taj član moje porodice gleda, nažalost, taj poguban program. Ja sam se godinama borio da odvučem svog člana porodice da to ne gleda, jer to dovodi do intelektualne devastacije. Međutim, nažalost, nisam uspeo u toj svojoj borbi. Pa se, nažalost, sada hvatam za poslednju slamku za gospodina Manojlovića, da će on i njegova peticija u tome
uspeti da pobede, iako mislim da nažalost od toga nema ništa, ali verujem u njega i u tu peticiju. Što se tiče vaše teme za večerašnju emisiju, malkice je tendencijozno napravljena. Pažljivo sam slušao sva tri sagovornika, gospodin sa Harvarda koji predaje je potegnuo priču vezano za silovanje. Ja ću samo da njega da podsjetim da je isto jedna porodica sa druge strane okeana silovala širom sveta, počeši od Gvatemale, počeši od Kube, počeši od Vijetnama, Libije i Iraka. Znači, malo je licemerno da se samo jedna strana optužuje za silovanje. Treba gledati i druga strana isto šta radi. Što se tiče gospodina sa privatnog fakulteta Union, on je rekao da je više posetilaca za rusku podršku, koju ja pritom ne podržavam, da se odmah ogradim, da je više bilo ljudi za podršku skupa Rusije nego što je bilo za ukradene bebe. Ja ću morati da podsjetim gospodina sa Uniona da je i više bilo ljudi na skupu za podršku za Ukrajinu nego što se skupi ljudi na godišnjem parastosu za ubijene Srbe ove zločinačke akcije Oluje, među kojima sam i ja, pošto imam poreklo iz Knina, kao i gospodin Ponoš. Volao bih i da gospodin Ponoš jednog dana dođe na taj parastos. Što se tiče sankcija, nisam za sankcije, objasnit ću i razlog zašto. Za sankcije nisam iz prostog razloga zato što to nema veze ni sa rusofilijom, ni sa zapadnofilijom, to ima veze sa srbofilijom. Ni levo, ni desno, nego pravo. Ja ću pitati gospodina Ponoša. Ako se recimo sankcije uvedu, pošto se večito vodi priča šta će da se desi nama ako ne uvedemo sankcije, a niko da postavi pitanje, recimo, mislim, postavlja se i to pitanje, ali ne u tolikoj meri, šta će da se desi ako mi uvedemo sankcije konkretno, šta će biti sa branjenjem našeg teritorijalnog integriteta i suvereniteta recimo Ujedinjenim nacijama. Ajmo ovde da se zaustavimo ako želite da imamo vremena da čujete i odgovore. Hvala vam, laku noć. Give me my own private island, drenched in the blazing sun, with no girlfriend. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Čujte, odmah ću da glasam za broj 4, ali i vaša emisija je nažalost mučna. Zbog toga što je gost prvi, koliko čujem, predavač sa Harvarda, Danilo Mandić, toliko pristrasan, mislim da je ostavlja zaista mučan utisak. Nikakvi argumenti, on priča o pravu Ukrajine na nasilje. Pa pazite, od 2014. Bombarduju decu tamo u Donjecku, ove te kao republike. Ima aleja Anđela. Spalili su Odesi, čisto ruskom gradu, stanovništvo rusko. 50 ljudi su ispalili. 2. maja, to su neki sindikalci bili. Pa mislim, zaista, toliko prisasno, Olja, mučno je to slušati. Dobro, evo, vama hvala. Je mučno. Ok, hvala vam, laku noć. I'll book my own cloud where two is a crowd, no angels bothering me. Izvolite, dobroveče. Halo, dobroveče. Ja bih vas uzeli predlog broj 3, ali generalno moj najjači utisak jeste jučerašnji intervju Dijane Hrkalović, u kome je ona iznela niz optužbi na račun Nebojše Stefanovića i u suštini njegovom učešću u prisluškivanju predsjednika Vučića. Ja mislim da on hitno mora da se istraži i da sve što, da se što pre privede pravdi i da odgovori na mnoga pitanja koje se tiču ugrožavanja i bezbednosti predsjednika, ali i njegove porodice. A otkud vama toliko poverenje u Dijanu Hrkalović? Hvala vam, ja bi toliko. Dobro, hvala, laku noć. Drenched in the blazing sun, with no girl Friday, ruining my day, paradise for one. Give me a single admission. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ja sam hteo da kažem
da li bi taj, glasam za predlog broj 1, da li bi što neko... Što za jedan? Što za jedan? Zato što, odmah ću obrazložiti, da li možete da zamislite vi i vaši gosti da neko stoji mirno ispred Vulina od tih generala stari, čoveka koji nije služio vojsku, koji ide dve leve noge ima, mislim, ja svako to vidi ko je služio vojsku, ko je stariji od 50 godina, šta je bio vojnik, on ne liči na vojnika, ni na nekog, onda su se zvali prašinari ti prešadinci, ali gospodin Ponoš je čovek, molim? Sad je ministar policije. Pa dobro, bio je, on može da bude svašta, ali ne može u stvari da bude ništa. Ja kažem, Ponoš, gospodin Ponoš može da ovu zemlju izvuče iz te jadi i bede u kojoj se mi sad nalazimo. Ja ga pozdravljam i želim mu svako dobro i da uspe u tom što počeo da radi i zahvaljujem mu se na hrabrosti koju pokazuje ovom narodu. Hvala vam puno. Laku noć. I'll book my own cloud where two is a crowd, no angels bothering me. Give me a handful of nothing to last me till the game is done. Solitaire means I don't have to share. Izvolite, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Izvolite, izvolite. Dobro veče. Dobro veče. Pozdravljam vas i vaše goste i glasao bi za ovaj predlog broj 1. Prethodni ovaj gledalac, isto ja se slažem sa njim, ono je stvarno ovaj karikatura od događaja i od čoveka koji to ovaj, koji stoje ovaj pred njim mirno i tako dalje. To je što se toga tiče onja. Što se tiče ovaj drugih stvari, to se nekako ovaj provlači diskusija kroz prizmu nekako ovaj naših dešavanja kod nas. Ja bi to pokušao malo objektivno da kažem, da bude samo što kraći. Ta Amerika, to je rat između ovaj Amerike i Rusije, ne između Rusije i Ukrajine. Ono što ste vi na početku rekli. To je, i oni će, Amerikanci će tu, ovaj, rat će se voditi, Amerika će voditi rat do zadnjeg Ukrajinca tu. Samo još ovo, molim vas. Ovi jesu ovaj, Rusi i tako dalje. Oni su pogrešili, oni malo zaigrali i hteli su matene, pa da ne pogreši, možda celu Ukrajinu da vrate u okrilje Sovjetskog saveza. Tu ima greške i oni su to shvatili i sad se fokusirali na taj istočni deo svoj. Samo, je sad na kraju ovo. Amerika, ti kauboj, znate, 12 godina u Vijetnamu, onda su tražili su nuklearno oružje ili drogu u Sadama Huseina ubili. Ubili Muamera Gadafija. 62. godine došli su na Kubu. Prema tome, to je žalosno. Ne branim Rusiju, ali ovo su, što kažu, apsolutno se ne slažem sa ovim Danilom, ne znam kako se preziva. To je izuzetno i pristrasno, i tužno, i mučno. Eto tako. Hvala ali vam. Molim vas, to je, njihovi su interesi ugroženi ovdje na pragu, vaše kuće da dođe vama na prag neko. I šta, morate se braniti. Bilo je najpre reći lepo njima rečeno, okay, ljudi. Ok, hvala, laku noć. To su moji ortaci iz kraja. Da. Evo sad smo u studiju. Pa dobro, Danilo, evo, ajmo da vidimo. Šta kažete na ovo što ste čuli? A stavio, ništa, to su moji drugari, pa su šanjice. Mogu da vam ispričam jedan vic iz Rusije što sam čuo? Možete. Upoznao sam gomila ljudi koji imaju to iskustvo da su prekinuli odnose sa porodicom iz Rusije, jer tamo Ukrajina, Rusija, naravno, znate, u Severodonjacku svi imaju porodicu u Belogradu i sve tako. I kaže, jedno 5-6 ljudi najmanje sam sreo da su ili pokvarili porodične odnose ili ih potpuno prekinuli zato što ovi u Rusiji u slušalicu viču. Ovi kaže, evo, bombarduj nas ovde. Ovi kaže, ma nema, ti to sam sebe bombarduješ. Ili nema rata, ne postoji rat. I Vicija kaže, zove ruski vojnik mamu. I kaže, mama, ovde sam u rovovima, napali smo, invazija je počela, bombardujemo Harkov. A mama kaže, to je nemoguće. Ja gledam televiziju i na televiziji oni kažu da ja ni nemam sina.
Kako, televizija je... Najnesmešniji vic na svetu, ste upravo izpričali. Pa nije, slušajte, to je vic o propaganda. Ali, da, ali evo, kajte da... Ljudi ne prihvataju detalje, naravno. Propaganda funkcioniše tako što vi prihvatite opšti okvir. Kada prihvatite opšti okvir ovoga što se u Srbiji... Gledalci podržavaju moju tezu, to jest potvrđuju moju tezu. Da mi smo internalizovali opšti okvir po kome zauzeti stranu žrtve je pristrasno. To je pristrasnost. Ali treba podržavati agresora ili biti neutralan. To sam i rekao. Ali čuli ste ne jednom i niste to čuli večeras i to je isto spada po... pod ono, jednu od tih refrena. Dakle, ako govorite o jednom silovatelju, morate govoriti i o ovom drugom. Mi je cela karijera. I sad sve ja ovo predajem, što... Ja to predajem. Uh-huh. Ja to predajem, neka upišu od Harvard pa dođu i dobit će ceo kurs. Ja samo to radim. Pa šta ćete nam večeras reći? Šta ćete njima večeras reći? Teško da će oni doći na Harvard. Ovde američki imperializam, niko o njima nema iluzije. O ruskom imperializmu su iluzije ovde problem. To ponavlja, ja sam, čini mi se da sam bio dovoljno, ja sam prepustit ću ostalim gledalcima da prosude, da procene da li sam išta rekao što mi se pripisuje od ovoga. Ja verujem da sam rekao da je Amerika i NATO u toku... Evo vam, da vam kažem ukratko. Postoji jedna literatura koja tvrdi da su sve američke intervencije u toku Hladnog rata izazvane Sovjetskim savezom. Da je Sovjetski savez kriv što je Amerika upropastila Nikaragvu. Da je Sovjetski savez kriv što je Amerika upropastila pomenutu Gvatemalu do genocidnih proporcija. Da je zbog Sovjetskog saveza morala Vijetnam i Kambodžu da pobije 2-3 miliona ljudi. Pristojni politički naučnici, sociolozi i racionalni ljudi, i levičari, desničari, konzervativci, nacija kakvi god hoćete, koji se bave realnošću, odbacuju takve teze kao neempiriske. Zašto? Zato što je američki imperializam postojao tokom Monroeve doktrine i Roosevelt corollary pre nego što je Sovjetski savez ikada postojao. I kada je Sovjetski savez propao, mi prvi znamo 99. na šta se desilo sa američkim imperializmom. Je li tako? Iz empirijskih razloga ne možete da pripisujete američke agresije Sovjetskom savezu. Isto tako, ta priča da je Amerika i NATO ekspanzija izazvala ovu agresiju je duboko neempirijska. I neko ko podržava tu tezu je zna još manje od ruskoj istorije od mene. Šta je vaš najjači utisak od ovoga što smo vidjeli? Evo, ovi reality programi, koji je to broj? To je broj 4. Moj drugar, Peđa Stojičić, koga nadam se da možete pozovite, je osnivač pokreta... Aha, onda hoćete za Savu Manojlovića i njegovu borbu... Da. Ok, to je onda pet. To je pokret mnogo veći od Save Manojlovića i tu ima izvanrednih ljudi i to je primer, ja mislim, jednog zdravog tkiva na koje može da se nadograđuje, da se taj kulturološki problem koji se zove... nasiljem i destrukcijom izlaziti na kraj sa sopstvenim kolektivnim traumama, da se to nekako prekine. Mm-hmm. Dobro. Hajde mi da vidimo. Koje je bilo pitanje? Da, bilo neke pitanje i konstatacije. Najpre, jedan gledalac je rekao da bi volio da me vidi na obeležavanju godišnjice Oluje. Mm-hmm. Ne znamo se, ali može da me vidi jedino ako je promašio dan. Zato što je dugi niz godina to bilo u crkvi Svetog Marka 4. avgusta na dan kad je krenula Oluja i onda je Vučić došao na vlast i odlučio da to pomeri na 5. I od tada neki dolaze 4., neki 5., a on od toga je napravio, kao i od svega ostalog što uspe da upropasti, pravi ličnu žurku ponekad u Busijama, ponekad na nekom drugom mjestu kad okuplja te nesrećne ljude da bi se njemu divili. Tako da to više ono nije što je bilo. Ja redovno idem, ali 4. augusta kao i uvek u crku Svetog Marka. Drugo pitanje je bilo, a šta ćemo sa Kosovom ako uvedemo sankcije Rusiji? Ja isto, hoće da brani, da. Dakle, Ujedinjenim nacijama. Pa, teško ćemo se mi braniti ako tu obavezu damo nekom drugom. A pogotovo što sam sasvim uveren da je ovim načinom kako je Vučić hendlovao kosovsko pitanje,
opet figurativno rečeno, mislim da je toliko oborio cenu akcija koju inače u Savjetu bezbednosti je dosta držala Rusija, da mi sad izgleda da je Putin odlučio da je sad pravo vreme da proda te akcije. Tako da ne bi se ja uzao to da će Putin da nas sačuva Kosovo. I što se tiče predloga, meni je nekako najinteresantniji ovaj predlog broj 3, Delča, gde se, eto, to, koliko to traje, nepun minut, pokazuje svo vređanje inteligencije od strane prvog čovjeka ove države, prvog čovjeka ove vlasti, jedno igranje s brojkama, jedno poigravanje opet sa ljudskim sudbinama, neće biti grejanje, ali ću vam povećati penzije, sve kao da je njemu ostavio to njegov ćaće, pa će onda deli ostalima. Kao da je to sve privatno vlasništvo, i država, i pare, i gas, i drva, i ugalj, sve je njegov. Nikola? Pa, reality programi, sad da li 4 ili 5, ajde, može da bude peticija koja za cilj ima da se pročisti medijsko nebo Srbije, zato što posledice takvih programa po meni su do te mere nesagledive. I evo sad dok sedim ovde za minut mogu da izbacim 50 različitih tema koje bi umesto onoga što recimo sastavni deo priloga broj 4 mogle da se emituje na nekoj tih nacionalnih frekvencija, i da i ovo tema koju smo danas otvorili i koja je dobrim delom, nažalost, jednostavno shvaćena, iako to nije bilo jednostavno, niko nije negirao da su ratove započenjali razni širom sveta i da su ti ratovi doveli i do posljedica koje smo mogli da vidimo ovde. Mi smo pričali samo o tome na koji način se, i slažem se, mnogo sam zahvalan što sam sad na njemu bio u emisiji, je tako, da kažemo, ta kolektivna trauma hrani, tuđom patnjom. Mislim da je to uvek pogrešan put. Mislim da je vrlo važno da se vratimo na individualan ljudski pristup, da se taj individualan ljudski pristup prikazuje svuda, a pogotovo na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, i da na neki način ne pričamo samo o Ukrajini, nego da pričamo o brojnim drugim problemima sa kojima se naše društvo suočava, za koje sam ja ubeđen da svi znaju da postoje, a niko nije imao da ih rastumači za njih. Na primjer, u ovom trenutku nekoliko ljudi čeka ekstradiciju u Tursku. U ovom trenutku izveštaji svi u Srbiji pokazuju da policajci kriminalističke policije široko koriste torturu. U ovom trenutku niko ne priča o tome i ne priča u dovoljnoj meri kako ta socioekonomska deprivacija je zapravo razorila veći deo porodice zbog toga što nam se, recimo, budžeti ne kroje saglasno principima ljudskih prava. I to su sve neke teme koje, kada bi se otvorile i kada bi o njima počelo da se priča, ja verujem, i daleko više ljudi bi naišlo na razumevanje na sve ove teme koje smo mi otvorili, i možda neki, ja da kažemo, pristup koji na prvi pogled delovao jednostavno, zapravo je upućivo na jednu vrlo jednostavnu stvar, a to je da rat, nasilje, razaranje nikada ne može, niti će ikada biti rješenje, i da ne moramo da budemo ti koji će to da nauče na teži način, već ajde da pokušamo to da razumemo i bez da se to nama desi, i da pokušamo da na neki način izrazimo jednu vrstu solidarnosti, ne samo prema Ukrajincima. Sutra je svetski dan izbeglica. Više od 100 miliona ljudi, da u ovom trenutku dok mi pričamo, je napustilo svoje domove. Od toga su neki 10 i nešto miliona Ukrajinci. Ali i dalje imate Sirice, imate Palestince, imate Iračane, imate Venecuelance. Znači, u ovom trenutku, dok mi pričamo, svaka 70. osoba, kako to kaže UNHCR, je morala da napusti svoj dom. I to treba da se pokaže na nekom od ovih programa i na nekom od ovih kanala, i mislim kada bi se to više prikazivalo, da bi i atmosfera u ovom društvu, ja li kažemo, ta neka vrsta animoziteta i polarizacije koja se dešava, bila daleko manja. Jer bi, ja ne verujem u suštini da su ljudi loši, ostrašni, ne znam nije kako, ja samo mislim da niko nije im dao priliku da ne budu takvi. Eto, to bi da vas pitam samo, jedan gledalac je govorio o tome kao utisku koji nije na listi, a to je nastup Dijane Hrkalović. Pitam vas kao pravnika, da, je li to normalno? Nije normalno da pre svega osoba koja je branilac u isto vreme obavlja čitav niz drugih funkcija koje su itekako povezane sa funkcionisanjem pravosuđa. A da pored toga, ovi kasnije, ajde kažemo, te neke vrste, to je već postao neki modus operandi da se okriveni u postupcima koji su onako visoko profilni, na neki način počeju da iznose svoju odbranu u kontrolisanim uslovima u javnosti. Okrivljen ima pravo da se brani, nemojte da me shvatite pogrešno, okrivljen može da radi sve što smatra da je potrebno
da bi svoj položaj u krivičnom postupku doveo da bude povoljniji. Ali sa druge strane mora da se vodite kako računa o tome, šta su, ajde kažemo, neki dodatni slojevi te priče i na koji način mi sad treba da očekujemo, ne samo u ovom postupku, već u bilo kom drugom postupku kome naše sudije i tužice treba odlučuju kako će se oni osjećati i kako će oni ponašati. Ja sam pre neki dan gledao, bio sam na suđenju pre dve nedelje jednom čovjeku koga treba da izruči u Tursku. I gledao sam to veće apelacionog suda u Beogradu. Kako je jedan deo nezainteresovan, drugi deo ima taj pristup da nije njihova odgovornost da ceni da li će ili neće, na primjer da cene da li će tog čovjeka kada ga vrate tamo mučiti. Znate koje je moj utisak? Pored toga, bio je tu neki prevodilac, zvao se Senat, kome je zvonio telefon, koji mjesto da prevodi je pričao da taj čovjek laže, iznosio vrijednosne stavove. Oni su tek posle petog puta odlučili da reaguju. Znači, moramo da vodimo računa o sudijama i tužiocima, jer na ovo što se sada na način u javnosti je pogrešno, ali sa druge strane ti sudiji i tužioci moraju da počnu da shvataju ozbiljno svoj posao i da ne slušaju neka zastarela tumačenja od kojih čujemo. Ja sam pre neki dan gledao i profesorku vanrednu profesorku na pravnom fakultetu koja je rekla da zato što u zakonu o međunarodnoj pravnoj pomoći u krivičnim stvarima ne piše da sudije i tužioci moraju cene rizike od torture, oni to ne treba da rade. Da li to znači da kada bi iz našeg zakonika o krivičnom postupku izvacili da dokaz prikupljen mučenjem je nezakonit dokaz, da bi mučenje bilo u redu? Znači, govorimo o tome, znači, da ovaj problem našeg pravosuđa nije samo u tome što se neka odbrana iznosi u javnosti od strane čovjeka koji to dizajnira, u isto vrijeme advokat, a taj advokat je u isto vrijeme i u državnom veću tužioci Visokom savetu sudstva, nego zato što u našem društvu sudije i tužioci moraju daleko više da se bore od ove ustavne reforme za svoju nezavisnost i moraju da počnu također da primenjuju principe o kojima smo danas pričali, to su ti principi ljudskih prava. Tako da ne znam da sam odužio, ali eto, na neki način hteo sam da pomenem i te ljude kojima zaista u ovom trenutku, iako međunarodna tela kažu ne smete da ih vratite pre tim izručenje, nemojte da ih izručite, sačekajte da komiteti i evropski sudovi odluče o tome, jer je praksa pokazala da nemate kapacitet za to. Da, moram vas isto pitam za, evo, da, nastavak ovog svedočenja Dijane Hrkalović na nekakvom čudesnom portalu čudesnog, još čudesnijeg tabloida, a i pritom odgovor koji sledi Nebojša Stefanovića da će nam dati njegov odgovor u narednih 48 sati. Kakva je razlika između tog cirkusa i ovog koga smo videli u predlogu broj 1? Ja mislim da je ovo namjerno bačena koska koju mi treba da glođemo, da nam odvuče pažnju od toga kakve su nam cene na pumpama, od toga da se školska godina ne može završiti normalno zbog tih dojava o bombama, od svega onoga što ne funkcioniše, a što jeste naš život. Šta je nas briga, ko je od njih to radio što je radio? To je ista ekipa, to je ista vlast, imaju istog šefa. Meni je sasvim svejedno ko je od njih kriv. Meni ono izgleda kao jedna loša gluma, ali što bi se mi bavili s tim? To treba jednog dana da se bave neki sudovi, da to strpaju verovatno neke zatvora ili ne znam šta. A ko je tu, kome šta radio od njih, oni su meni svi isti. Ali da se vratim na ovo što ja mislim da, ako imam pravo na taj utisak koji nije, mislim da je to ta činjenica da ni ova školska godina ne funkcioniše kako treba. Imali smo dve godine kad škole nisu mogle da rade normalno iz objektivnih razloga, imali smo koronu. Evo, treću godinu imali smo najprije koronu i sad imamo te dojave o bombama. To je već 3 godine zaredom deca ne mogu normalno da završe školu u kontinuitetu. To će ostaviti dubokog traga. Znam da je gospodin Mandić govorio svoje vremeno o tome koliko mora da se izgleda, da se ulaže u obrazovanje da bi mi napravili iskorak, da ne bi bili tu gde jesmo. To je s jedne strane. S druge strane, imamo čovjeka koji vodi policiju, koji pravi onaj cirkus tamo, umjesto da to rešava. Zamazali se nam oči sa pričom da su uhvatili nekoga, ne znam, u nekoj podsaharskoj Africi, kao eto, rešili su jedan slučaj lažnih dojava. Suština je da mi već 3 godine zaredom, što iz objektivnih, što iz ovako razloga nesposobnosti, deca nemaju normalnu školu. Zar to nije problem za brigu, a nije razlog za slavlje policije i njihovog ministra? I evo, Danilo, samo da završimo. Imate vi utisak van liste? Van liste? A da, to sam zaboravio da pripremim. Ne morate da pripremite. Ali evo, sad je Zdravko Ponoš podsjetio na vašu izjavu, to je od pre godinu dana ste postavali. Prosjeto, može, da. Eto, ali moramo samo kratko. Dakle, izjava je glasila, koja je citirana i prenošena ljudski nedeljama. Zato što je jedna od, evo, da se ne dovežem za izbeglice, izučavam izbeglice. Jedna od velikih otkrića je da možete da izgubite kuću, svo materijalno, možete da izgubite voljene, možete da izgubite status, bio lekar, medicinar i onda u izbjegličku kampu vozi taksi kad si došao u novo društvo i tako dalje. Jedinu stvar koju ne možete da izgubite je ljudski kapital.
To znači znanje, talenat, ne diplome, nego know-how, što kažu. Ulaganje u ljudski kapital i društva koja to rade, to je formula za uspeh. Ne postoji magični štapić za to kako Srbija može da se izvadi iz nepoželjne situacije u kojoj svi negde priznajemo da se nalazi. Ali u stvari postoji magični štapić i on se zove prosveta. I tada je glasila izjava društvo koje ne ulaže, odnosno država koja ulaže manje od 6% u prosvetu je duboko antisrpska. Jesi vi slažete s tim? Ne, ja vas samo, ono, da li dalje mislite to isto? I dodatak je bio i retardira društvo. I kvalitet toga. Evo, pričali smo udžbenici su idealno sredstvo da se stavi tačka na 90. Jel oni to rade trenutno? Ili možda naši udžbenici treniraju ljude da budu vrlo frustrirani kad se nešto kao Ukrajina desi. Treniraju ljude, ta mrziteljska jedna, kako bi to opisao. Hajde da ih više ne izazivamo. I da stavimo tačku. Šta je rekao Twitter? Twitter je rekao 5 i time je najjači utisak protekle nedelje bez ikakve dileme, predlog broj 5. Dakle, Savo Manojlović u borbi protiv nezasluženih nacionalnih frekvencija. Laku noć, nadam se da vam nije bilo mučno i da možemo da razgovaramo i ovako i da probate razmislite šta smo rekli, a da se manje ljutite. Hvala vam mnogo što ste bili. Laku noć, vidimo se. Evo, najnovija inicijativa, to je Kreni, pokreni, Savo Manojlović, čovjek koji se afirmisao i opstaje na političkoj sceni zahvaljujući bolećivosti predsjednika Vučića i aktuelne vlasti. On se afirmisao kao čovjek koji pravi neke gužve u saobraćaju. I da nije Vučića koji ga štiti, neki nervozan vozač bi ga bacio sa gazele i to bi bio kraj njegove političke karijere. Nakon što su inicijativa Kreni promeni i Pokret Dveri krenuli u prikupljanje potpisa sa namerom da naša televizija ne dobije nacionalnu frekvenciju i da se ukine emitovanje reality programa, vlasnik Pinka Željko Mitrović odlučio je da proveri kakav je zapravo stav građana. Evo, skoro 1.500.000 građana je potpisalo peticiju i htio bih da iskoristim ovu priliku pre svega da se zahvalim svim tim građanima. Tražimo da nam se dostave elaborati na osnovu kojih su televizije Happy i Pink dobile prethodnu nacionalnu frekvenciju u prethodnom postupku odlučivanja. Situacija je jasna, ukoliko je u tim elaboratima stajalo ono što se danas prikazuje na ovim televizijama, taj ko je to odobrio ne treba da bude smenjen, treba da završi u ludnici. A druga mogućnost je ukoliko ti elaborati ne ispunjavaju, odnosno drastično se razlikuju od onoga što ove dve televizije prikazuju, to znači da one ne mogu da ponovo dobiju nacionalne frekvencije. Da li su elaborati koji su predati pre 16 godina sada u programu vidljivi, svake godine se menjaju šeme, svake godine televizije prave svetske trendove. Uz dužno poštovanje, kada Marijan Rističević u Farmi češe mošnice, to zaista nije kulturni program, ja ne znam koji REM to može prihvati. Nije glupiranje sa ozoniranjem naučni program i nije gostovanje ljudi koji su optuženi za pedofiliju dečji program. To ni jedna osoba sa elementarno mentalno zdrava ne može da prihvati. To nije stvar struke, to je stvar, da kažemo, elementarne logike. Evo, mi smo rekli da je za njegovo postojanje kriv Aleksandar Vučić koji besnim vozačima na gazeli nije dozvolio da Savu bace u reku. Jer, kaže, to je humano i ne smemo nikog da bacamo u reku, ne sme rulja da vlada Srbijo, pa nek Sava zaustavi saobraćaj, možda, kaže, manje je to zlo, jer je Srbija demokratska zemlja, niko nikog ne sme da baca s mosta.